Vikendice predstavljaju oazu mira i beg od svakodnevne gradske gužve, posla i mnogobrojnih obaveza. Ušuškan kutak u prirodi je ponovo aktuelan dolaskom proleća i lepih sunčanih dana. Suprug i ja jako volimo Dunav. Odrasli smo na ovoj reci, tako da nekako smo ovde našli neki svoj mir. Posle radnog vremena uvek gledamo da provodimo što više vremena, bukvalno svaki dan kada je lepo vreme u pitanju, svaki dan smo ovde, da li je to neki roštilj sa društvom, da li dođemo samo da popijemo kafu. Vikendice su često plen za pljačkaše jer većinu vremena su prazne i predstavljaju laku metu, a neretko se tu mogu naći stvari od vrednosti i teško je vikendašima da je zaštite. Baš prošle nedelje komšiji su opljačkali vikendicu, tako da stvarno ima puno slučajeva krađe što se tiče. Zato što nema ko da kontroliše, dosta vikendica je otvoreno, evo vidite kao ova naša, tako da dosta stvarno se dešavaju krađe u poslednje vreme. Najčešće se kupuju od naslednika, zvuči surovo, ali deca prodaju vikendice najpovoljnije. Cene placeva se kreću od 2 do 5.000 evra, u zavisnosti od lokacije i površine. Ponuda je bila mnogo jača pre 4-5-6 godina. Sad zadnjih godinu i po dana se ponuda smanjila, ali je potražnja pojačana. Automatski su i cene dobile na značaju u odnosu na neki period od pre 7-8-10 godina. Obala Dunava u Podunavlju opštine Stara Pazova je netaknuta i autentična. Predivna priroda, divni ambijenti i voda koja smiruje samo su neki od razloga zbog kojih se veliki broj vikendaša odlučio da boravi upravo tu.